A. Ne moram da se družim sa ostalim slovima. Druga slova bez mene ne mogu, a ja mogu sa. I ja mogu bez društva, ako baš moram sa nekim da se družim, slovo može samo da se zna. Nemojte zaboraviti mene, jer ja sam vi i ne treba mi niko. Eto mene, eto vas, ja sam O. Jedno si stigao na ovaj sastanak, valjda znate da sam ja slovo U. Sada kad smo svi na broju, sastanak može počne. Slažete li se? Slažemo se. Mi treba da imamo posebno mjesto u azbuci, naročit značaj jer mi smo samoglasnici. Nećemo sa ostalim slovima. Snik nam je bolje. Najde sam. A deci je lakše, ne moraju da uče. Idete slova već samo 5. Mi smo gladni i bit ćemo slani. Šta je to? Pobuna! Ko je to? Ja sam vas stavio u bukvar. Svih 30 slova. Vas 5 je 1/6 azbuke. A to je malo. Deca bi bila nepismena. Koja reč bi mogla se napiše pomoću vas 5? Nijedna, naravno. Samo zajedno ste značajni i samo zajedno ste